Baš juče smo imali prvi humanitarni ponedeljak u ovoj godini. Velik broj građana je u prethodnim godinama omogućio sebi ili olakšao lečenje. Najčešće su to bili naši najmlađi sugrađani koji boluju od retkih bolesti i zaista velik broj malih Novosađana je na neki način olakšao svoje lečenje kroz ovu akciju i mi naravno zbog toga i nastavljamo sa tom akcijom i ove godine. Eto, juče baš nije bilo vreme neko da bi poseta na štrandu bila adekvatna, ali u takvim slučajima, pa tako i sad ovog puta, ponavljamo taj humanitarni ponedeljak, pa u nadi da će sledeći ponedeljak, a po nekim najavama meteorologa, kažu od vikenda će biti da lepo vreme, pa ćemo onda narednog ponedeljka za devojčicu koja boluje od cerebralne paralize, Jasina, ponovo prikupljati sredstva, jer je juče zaista zbog vremena bilo jako malo posetilica i prikupljeno je samo 6.600 dinara, ali kažem sledeći ponedeljak, nadam se da ćemo to ispraviti mi i građani.